Pozdrav ljudi, evo nas u još jednom novom servisu. Danas popravljamo Redmi Note 11 4G, treba ga izgovoriti. Danas se neću toliko fokusirati na sam servis telefona, koliko ću pokušati da vam objasnim zašto Xiaomi nije najbolji odnos uloženo dobijano, kao što oni prosipaju tu priču i pričaju kako su to korisnici sami smislili, a ne da su oni to pustili u etar. Konkretno ovo je Redmi Note, znači 11 4G. Problem, neće da baci sliku na ekran. Sve radi, vibrira, kad ga stisnete, pali, gasi, zvoni, sve se čuje, ali nema slike na ekranu i onda polazite od toga da je ekran oštećen nekako. Ljudi to koriste na raznorazne načine, nemarni su. Jednostavno, svako ima neku svoju priču, da ne zalazimo u to. Naravno, okrenem telefon, uzmem ovaj poklopac baterije, proverim serijski broj, kaže Redmi Note 11 4G. Ajde, rekao, poruči me ekran, možda je crkao ekran, rekao da imam odmah da ga zamenim. Međutim, kada sam otvorio telefon, nema nikakvih tragova oštećenja, nema ničega, sve stoji kako treba, sve je na mestu. I onda dođem do toga da je na ovom konektoru punjenja mali problem. Ima ovo neko kao oštećenje, jedva vidljivo. Vidi se da se tu malo i ta plastika na ovom FPC konektoru iskrivila. Ali dobro, reko, računam, stići će drugi ekran. Stiže drugi ekran koji totalno nije isti kao ovaj ekran. Zovem dobavljača, proveravam, kaže to je taj, kaže nema drugi. Reko, šta da radim sad? Googlam, tražim zašto, koja je razlika, Redmi Note 11 4G, ne može biti drugi. Međutim, stižem do toga, to jest dolazim na AliExpress, kucam Redmi Note 11 4G LCD i na AliExpressu mi izlazi opcija da ima neki global version koji je 6,43 inča, to je ovaj, i ima neki koji je 6,5 inča, da li je to standardni ili kineska verzija, ne znam. Totalno im se razlikuje ovo kačenje ovde za ekran i za konektor punjenja. Kod njih je problem, ima toga i kod Samsunga, ali kod Samsunga se to reši očas posla. Problem je što je ovo konstrukcijski loše zamišljeno i kada crkne ovaj konektor punjenja, onda zna da crkne i ekran i nemate sliku na ekranu, sve radi, ali nema slike na ekranu. Jer se zajedno na jednu pločicu kači i ekran i ovaj glavni main flat i to posle gore ide na matičnu ploču i izgubi jednostavno sliku. Kad sam ustanovio da ima više vrsta, rekao, ajde da pokušam, pošto vidim da nije ništa oštećeno, ajde da pokušam, rekao, da vidim da li ima konektor punjenja. Naravno, nema nigde ni konektor punjenja. Ima za ovu tu neku standardnu verziju koja je 6,5 inča, ali za ovo 6,43 inča ovakav konektor punjenja nema. Tražim kod kolega, zovi ovog, zovi onog i nađem kod jednog kolege s kojim sarađujemo ovakav konektor punjenja. Sva sreća, crko samo konektor punjenja, nije crko ekran. I radi. Ovo je najjeftinija varijanta. Ali najgore je što vi to ne možete da rešite tako lako. To jest, ne mogu ni ja da rešim tako lako. Izgubio sam ceo dan dok sam saznao koja je ovo varijanta, koji ekran treba, koji konektor punjenja. Mogao sam 2 iPhone-a, 3 Samsunga da uradim za to vreme dok sam popravljao Redmi Note 11 4G, da bi samo saznao koja je varijanta i da bi našao taj deo koji treba da se zameni da bi telefon bio ponovo funkcionalan. A takve stvari su vrlo bitne kod ovakvih telefona, jer se oni često oštete i onda ljudi ih popravljaju. Znači, ne možete da popravite telefon ako vam se pokvari. Video sam da u zadnje vreme ni oni tamo u ovlašćenom servisu, kada su telefoni u garanciji, ne popravljaju ih, nego ljudima daju druge neke zamenske telefone. Druga stvar, delovi od kojih je sastavljen ovaj Redmi Note 11. Mislim, generalno ta Redmi Note 11 serija od čega je sastavljena. Ove kamere, ima ih i kod Samsunga, da se ne lažemo, i kod Honora i kod svih. To su marketinške fore
da bi vam prodali quad kamera setup, ovo ne služi ničemu. To su sočiva koja su jedva vidljiva. Onda nemogućnost, znači, kao što sam rekao malo pre, poručivanja delova i lakog servisa, središnji frame ili RAM telefona koji je bukvalno od neke kuvane plastike, ovo baš ni na šta ne liči, a tek ovaj poklopac baterije, ovo je urnebes. Ovo je tvrdo presovani, iskorišćeni toalet papir. Znači, Kinez je iskoristio toalet papir, bacio ga i napravili poklopac baterije za Xiaomi. Eto, to vam je Xiaomi. Zaključak cele ove priče. Ne možemo mi toliko malo da platimo ove Xiaomi telefone koliko oni mogu loše, jadno i jeftino da ih naprave. Ovako napravljen telefon sigurno ne može da daje neke karakteristike, bog zna kakve. Ovo je čisto ono, poruke, pozivi, ali kada date 200 i kusur eura, ili možda preko operatera i 300 i nešto, da vam telefon bukvalno služi za poruke i pozive, to je baš mnogo. To ne opravdava svoju cenu. Moje mišljenje je da je bolje uzeti neku Motorola ili neki Honor, onaj 50-70, oni X7, X8 nisu nešto, a ovo je ono, zaobilaziti u širokom luku. Eto, toliko od mene. Nadam se da će nekome ovaj videoklip biti od koristi, da se ne zaleti i ne kupi Redmi Note 11 4G sa polomljenim ekranom ili kvarom na konektoru punjenja, jer ih neće popraviti. Nemogućnost porudžbine delova, znači zaobilaziti model u širokom krugu. Pozdrav do sljedećeg servisa i ne zaboravite like, share and subscribe.